Nikola Jovičić i Milan Vukelić, članovi Udruženja ratnih dobrovoljaca, njihovih potomaka i poštovalaca Kralj Petar I, u subotu 12. avgusta u ranim jutarnjim časovima krenuće biciklama put Šapca. Njihov cilj je da istog dana u večernjim časovima stignu u Šabac kako bi narednog dana učestvovali na Cerskom maršu koji se održava po 14. put. Kao posebnu motivaciju za učestvovanje na ovom maršu, Nikola Jovičić ističe činjenicu da je njegov pradeda Gvozden M. Jovičić učestvovao u ovoj bici, što mu daje poseban podstrek da učestvuje. Ovim činom želimo da ukažemo na to da se tradicionalne vrednosti trebaju dalje negovati, da tu neku misao i ideju prenesemo drugim građanima Srbije, odnosno našim potomcima, da bi oni nastavili da baštine tu tradiciju. Put do Šapca dugačak je oko 173 km, a pripreme za ovaj poduhvat traju tokom cele godine, budući da se bicikl vozi svaki dan. Naš sagovornik kaže da svakodnevno biciklom ide do posla i nazad, a i slobodno vreme provodi vozeći svog dvotočkaša kojim prelazi i Majšanski most kako bi koliko toliko stekao kondiciju za vožnju uzbrdo. Od 1. januara pa do sada ja trenutno imam nekih oko 3,5 hiljada km nogama. To je sasvim korektna kondicijona priprema da mogu da izdržim put do tamo. Nije to toliko strašno koliko je to bitno, koliko je po meni važno to slomiti sebi u glavi, da vi krenete na taj put i da kada se uhvati kriza da tu krizu prevrdite, da eventualno stanete, odmorite, pa znate kako, mi nismo na Tour de France, to nije trka, to je cikloturističko putovanje. Ovogodišnji poduhvat naših sugrađana neće biti njihov prvi put da voze bicikle do Šapca, budući da su 2021. godine već prevalili ovaj put na svojim dvotočkašima i tada uzeli učešće na Cerskom maršu.